Ivan Milinković i legendarni momci odavno su osvojili srce mnogih kikinđanki. Sinoćni koncert potvrdio je koliko naše dame cene njihov autentičan muzički stil koji je protkan najfinijim emocijama. Osmomartovski poklon opštine Kikinda u vidu besplatnog koncerta popularnih legendi oduševio je sve pripadnice lepšeg pola. One su u najvećoj meri ispunile halu jezero. Nakon druženja s vernom publikom solista legendi osvrnuo se na koncert i pojasnio zašto ih žene toliko vole. Iskreno da vam kažem, prvo smo počastovani da smo imali evo poziv, jeste posle 8 godina, ali u jednoj hali, bez obzira, referentno je na dan žena na 8. mart. Mi smo i preksinoć imali, recimo, u Pljevljima, tako da je to nešto što je normalno da se angažuje grupa ovoga tipa kad je to u pitanju ovako oko tih dana. I naravno da su čuli i tri nove numere. Odnosno, ovde su čuli dosta novog za njih, ali ko prati grad glupe legende, onda je samo sinoć čuo tri nove numere, ostalo je mimo prilike čuje do skora. Međutim, pošto nismo dugo bili ovde, sve vreme smo dolazili i u kulturni centar, tamo je bilo isto, to su bili koncerti na referentnom smislu jednog zvuka, ali i ovde smo se potrudili da bude zvuk dobar jer je puno ljudi, zaista prezadovoljni, puni utisaka. Možda je to ono što je bilo zanimljivo ženskom populaciji u našoj zemlji, da i širom sad zaista i Jugoslavije i sveta gde god smo gostovali, da su prepoznali ono što se zove ona prava nit koja vezuje muškarca i žene i da je se otvorila ta priča kroz tekstove koji su vrlo životni i nisu, kako bih rekao, u jeftinom izdanju u smislu kvaliteta tekstova, nego u smislu neke, kako bih rekao, patetičnosti, izjavljivanja poruka, ljubavi i tako dalje, nego žene su to prepoznale na jedan način koji možda bude nekada i opor, ali je istinit. I na taj način možda su shvatile mnogo bolje poruku i više cene tu priču. Grupa Legende je kroz vreme naravno sazrevala zajedno sa svojom publikom, publika sa nama, i nekako uvek mi je imperativ kada dođem na koncert da je to još jedno dokazivanje da su te žene i muškarci, ali pre svega žene kao naša populacija vezani za 8. marta, ali inače za sve druge dane, zaista na pravom mestu, da nisu promašile to veče i da smo se potrudili da ne misle da su večeras ili sinoć ili preksinoć došle na neko veče koje nije toliko bitno kao negde na drugom mestu, nego da ste večeras tu gde je ili sinoć ili preksinoć da je jako vredelo biti. Iz tog razloga je to imperativ, to je neki zadatak da se stalno na novo dokazujete i to je taj pokretač koji nas održava stalno u jednoj punoj formi, u punoj snazi, a u isto vreme nekada nije ni lako, verujte. Tako da često oko sebe, znajući neke slučajeve teške u životu, teške sudbine, kada dođem na scenu i kada sam kao čovjek vrlo osvešćen i shvatim da je neka situacija teška, pogledam neke ljude, setim se nekih ljudi i shvatim koliko smo srećni kao ljudi. Se bavimo jednim od najljepših poslova na svetu. I koliko svi treba budemo zadovoljni srećni, što slušamo, što pevamo, što se zajedno radujemo nečemu i što imamo jednu našu sadašnjost koja kakva god da je, mislim da je lepo obojena nečim što se zove jedna emotivna onako napojenost. Ozarenih lica naše sugrađanke nisu krile da im je druženje sa članovima omiljene grupe bio najlepši osmomartovski poklon. Prvi put sam ih gledala uživo. Do sad sam ih gledala samo preko televizije. Izuzetan pevač, zaista cela grupa i zaista sam oduševljena sa njima. Volim njihove pesme, imaju lijep, bogat repertoar. Ivana najviše volim, Ivana. Mislim, baš solistu tog pevača najviše volim. Legende su po meni jedna legendarna grupa koja uvek može da napravi lepu atmosferu.